Pomaže Bog. Evo i treći deo koji nije bio planiran, ali zbog vaših molbi da malo razjasnim situaciju kako sam ja uopšte našao Berića u šokoladnici. No, odgovor je vrlo interesantan. Znači, Berić je pozvao jednog čoveka koga ste mogli da čujete na snimku u drugom delu na početku kad mu je on rekao da se smiri, da se ne pravi budalo od sebe. On je pozvao njega da ga pita za humanitarnu pomoć za Srbe u Lugansku, kojima on komanduje. Ja sam sve to posle saznao, tu priču, ali kako sam ja dobio poziv da dođem. U razgovoru taj čovek je rekao Beriću, ja veoma mnogo pomažem Srbima, ja volim sve Srbe i za mene su Srbi braća i mene interesuje da pomognem i još drugim Srbima koji su u Donjecku, Zaparoškoj oblasti, Herson, mi znamo, videli ste sami snimke da ima ljudi koji naši ratuju i na Hersonskom pravcu i na Zaparoškom i tako dalje. Nisu svi Srbi koji dođu u Rusiju da ratuju dužni da se jave Beriću ili meni ili ne znam tamo. Nego mnogo Srba ima koji samostalno su se priključili drugim jedinicama. Berić je odgovorio tom čovjeku da ne postoje nikakvi drugi Srbi sem njega i nekih Srba kojima on kao komanduje. On je rekao njemu brojku od 64. Dobro, taj čovjek je imao moj kontakt i naravno on zna za mene. I taj čovjek također zna, je pozvao na taj sastanak i moju prijateljicu, koja je sekretar Saveza veterana vazdušno-desantne vojske Rusije. To je jedna od najvećih organizacija vojnih u Rusiji, koja mi je također lični prijatelj. I pitali u razgovoru šta da rade, pozvali su mene i pitali, Bratislave, brate, a ti, jesi li ti Srbin? Ja sam rekao, pa sad imam i rusko državljanstvo, ja sam neki Srbo-Rus. Mi smo se tu malo smejali, pričali i on kaže da ga je zvao neki Dejan i da je rekao da ne postoje nikakvi drugi Srbi na ratištu, na Donbasu i uopšte na Novorusiji, sem njega i tih nekih njegovih ljudi. Ja rekao, koji Dejan, kako se preziva? Kaže, pa ne znamo kako se on preziva, no znamo da se zove Dejan. Ja rekao, ja pretpostavljam da je to samo jedan Dejan koji može da kaže takvu laž. Oni su mi rekli, da li si ti zainteresovan da dođeš, da porazgovaraš sa njim, da kažeš da to nije tačno jer mi hoće da pomognemo svima Srbima. Rekao, ja vrlo rado. Tako da Dejan Berić jadan nije ni znao šta ga može snađi. On je došao, seo je, ja sam došao posle njega. Kada sam mu prišao, ja sam mu prišao s leđa, pošto on leđima bio krenut i ja sam stao pored njega ovako. I kad je on podigao glavu da vidi ko mu stoji nad glavom, tako, i kad je video mene, on je pao sa stolice. Ja sam pomogao čovjeku da ustane, dal sam ga tu malo za uši ili za vrat, ja ne znam. Ja sam pomogao njemu da ustane i rekao sam polako, zašto ti se noge tresu, čoveče, šta je s tobom? Ozbilji se, ovdje ima narod. On je kao izbezumljen, pa šta, pa kako, pa ja ću sad odmah da zovem policiju. Pa rekao, zašto da zoveš policiju, šta se desilo?
Ja sam naručio sladoled, ceo sam preko puta njega, rekao sam daj, šta će ti policija, nemoj da se brukaš čoveče, si ti normalan. On je odmah po telefon pozvao policiju. Ja, verujte mi, evo sad, da me pitate koji je broj policije ovde u Rusiji, ja nemam pojma. Ali dobro, već smo ustanovili da on ima veliko iskustvo u tome. Da prijavljuje Srbe. I dalje videli ste sve na snimku šta se desilo. Mi smo bili u policijsku stanicu. Mene su pustili, rekli su idi, ti si slobodan, ja sam se vratio. Tamo su me čekali ljudi. Mi smo završili razgovor, sve je bilo normalno. Drugo veliko pitanje koje su mi postavljali, kako on svo to vreme još uvek u Rusiji vara ljude, Srbe, prevodi ih žedne preko vode, kako niko do sad od drugih Srba nije uspeo da dođe do njega. Odgovor je vrlo prost na to pitanje, jer, znate, Berić ima ruski pasoš. Svi Srbi koji su dolazili ovde od 14. godine do 22. godine nisu imali mogućnost da dobiju ruski pasoš. Sem onih koji su tamo već 3-4 godine bili. Ti Srbi naši koji se tu nalaze veoma dugo vreme, njih, verujte mi, apsolutno Berić ne interesuje. Ali drugi Srbi koji su došli tu i koji su se sa Berićem zakačili, Berić je odmah njih prijavljivao u policiju. Srbi nisu imali mogućnost da se s njim sretnu, nisu imali mogućnost da s njim porazgovaraju. Videli ste da ovih 20 Srba ili koliko koje je on prevario lažima da će da im on da zemlju, da će da im odmah da pasoše i tako neke priče, koji su posle toga razočarani, rekli zašto si nam to radio, a on šta je radio? Jednostavno je i te ljude prijavljivao policiji. Rekao je, kako vas nije sramota, pa vama je migracionka istekla, to je znači ono da Srbi mogu 30 dana da budu u Rusiji, onda mora da preseču granicu, pa da se vrate, pa da dobiju još 30 dana. I on je prosto igrao na to. Vama je istekla migracionka, ja vas prijavim SUP, policija dođe, proveri vas i vaše podatke, bato, nemaš više vizu, deportuju te i još ti zabrane na 4-5 godina dolazak u Rusiju. Ako i ne naplate ti kaznu za prekoračenje. Tako da vidite, ti Srbi nisu mogli s njim da se nađu i da porazgovaraju i da utvrde neka svoja pravila tu, ali zbog toga sam ja tu. On je mene već 8 godina prijavljuje, on mene već 8 godina optužuje i naravno meni on ništa ne može, ni mali čovjek. Sve ono što sam ja pričao, ljudi ne verujte, ni za njega ne stoje nikakve službe, niko njega ne čuva. Pa, Bože moj, da je on u opasnosti bio, toliko se tresao, plakao, pa gde su da dolete ti specnazovci tu? Nego je zvao najbližu policijsku stanicu. Došli su 2 policajca tu i porazgovarali s nama. To što nosi na sebi majicu Putinova komanda, što on priča da je u nekakvoj Putinovoj komandi, pa da li vi stvarno verujete da postoji tako nešto? A ja ću da vam kažem šta je to. Evo, ja sam poklonio jednom Srbinu dole sada na Donjeck ševron veliki Putinova komanda. To je prosto propagandni moto koji ide iz Narodnog fronta. Znači, Narodni front je organizacija koju je osnovao Putin i koja je najveća organizacija humanitarna u Rusiji. Oni pomažu svima, pomagali su i meni, ja sam bio ranjen,
stavili su me u grad Aleksin, gde sam bio na rehabilitaciji, gde se nalazio i ovaj Srbin Čiča, za koga je Berić pričao da mu je sve plaćao. Ja ga pitam tamo, nije to na snimku, kako te nije sramota, čoveče? Pa Srbi ne znaju, ali Rusi znaju. Aleksin, to je sportski centar za paraolimpijske reprezentativce Rusije. Tamo je sve besplatno, plaća se preko Narodnog fronta i plaća guverner Tulske oblasti. Izuzetan čovek koji pomaže borcima na SVO. On ćuti. Tako da nikakva Putinova komanda ne postoji. Nikakva komanda njemu nije zabranila da se on bije ili da pijanči ili ne znam kakve gluposti ponovo priča. Narode, braćo Srbi, verujte mi. Mnogi mi pišu ovde kao, pa mi smo mislili da je on treći čovek u Rusiji. Možda, ali odozdo, znate, ono. Ja sam, kada sam bio u Donjecki još 2018. godine, pa se sećate, on je pričao, isto tako, zvao me je on da se nađemo, da se bijemo, a meni je komanda zabranila, ja sam ipak kao oficir, koja bre jadna tvoja komanda tebi zabranila, šta? On je pobegao posle 4 meseca, kad je vidio da sam ja tu došao i da ću da ostanem, on je tada otišao iz Donjecka. Rekao, ako se sećate, ja moram da prekinem više ratovanje, doktori su rekli, jer sam ja mnogo ranjen i ja ću da umrem ako nastavim ovako. Jadan on, a sad priča i laže da je ratovao pod Kijevom, Izjumom i Bučom. Bato, ja sam ti rekao, dokument, u Rusiji je sve dokument. Crno na belo, štambilj, komanda, pripadnik te časti, sve napisano. Pa gde je jedna fotografija tvoja iz Buče ili iz Kijeva ili iz Izjuma? I kako si mogao da budeš na sva 3 mesta odjednom, nije mi jasno, ali dobro, ajde. Znači, gde je jedan video? Pa ti si preplavio internet s tvoje fotografije iz Donjecka i slikao si se po krovovima nekim tamo, išao si po ovim šumama kako se zove, blizu Donjecka, kao i sad što si snimao svoje videe u šumici iza tvoje kuće u Selendri gde živiš ovde, kod Moskve. O čemu ti pričaš, bre čoveče? Ti ne možeš da lažeš Srbe tamo jer ne znaju ništa, a ja znam. Ne možeš da napraviš 2 koraka, čoveče, a da ne znam da li si slagao, da li nisi. Ja sam tvoja noćna mora, Beriću. I ovo ti je tek početak. Ti još ne znaš šta sledi. Tako da, ljudi, živi bili, ovo neću da prevodim na ruski, pusti neka Rusi ne biju glavu sa ovim glupostima ovog čovjeka. On je ovim videom, prošlim videima koji su izašli, mnogo pozicije izgubio u Rusiji, mnogi su videli da je on prevarant, mali. Znate šta je on rekao tom čovjeku? Srbi gladuju. Srbi gladuju, nemaju šta da jedu, pomozite. Čovjek je rekao, dobro, evo, kupit ćemo da jedu, kupit ćemo sad toplu odeću, tople čarape, da ne mrznu, da ne gladuju. Ne, Berić je rekao. Mi ćemo sami to da kupimo, ali vi nama kupite tehniku, neke agregate, neke mašine, pitaj Boga, verovatno mu treba za farmu kući, nemam pojma. On je rekao, čekaj bre, polako malo bre, pa o čemu ovde ide reč? To vam je Berić, živi bili, braćo, do sledećeg puta.